Milka, reci Zrinka, jel ti znaš šta se jučer dogodilo? Pa ne znam. Moj ti se muž vratio rano doma. Vratio se? Je. Pa kako to? Ne znam, nešto se dogodilo, nešto mi taj vratio se doma u 8:27. Jao, meni se to nikad nije dogodilo. Ma kako nije? Rekao je da je išao s tvojim natrag doma. Netko laže. A moj muž došao doma nije. A moj je, pa ko tu laže? Ili je tvoj došao doma jer je bio sa nekom ženom prije, ili moj nije jer je bio sa ženom poslije? A šta bi moj bio sa ženom? Misliš da je moj? Da razmislimo. Milka, Zrinka, tu ni pašteta ne pomaže. A šta ćemo sada? Sad ćemo nešto gadno smisliti. Gadno ćemo smisliti. Gadno! Ajde, ti si oštra, reci nešto. Znam. Ovako. Kako? Kad tvoj muž sljedeći put dođe doma, onda mu reci. Što, Milka, što? Zrinka, joj! Reci mu, tražila te Zrinka i uzela je onaj svoj nož keramički. Pa da vidiš kako će se usrat. Aha! Zrinka, ti si genijalna. Milka, a ti moraš nešto za mene učiniti. To ti je ko ubojstvo za ubojstvo. Ti reci ono mom. Reci mu ovako. Kako? Ajde, probaj ti uzet onaj topljeni sir iz frižidera. Sigurno je od jučer i friškije, pa da ti zajebeš svoju ženu Zrinku. To mu reci. To ću mu reći. A ja ću u taj sir staviti malo ricinusovog ulja, pa će opet sjedit na zahodu. Jao, Zrinka! Jesam dobra. Dobra si, dobra.